nije mogla da se iskontroliše tokom emisije gledanje snimaka koje je bila prethodne noći emitovanje prilog u kom se Anđela Đuričić izvinila Nenadu Marinkoviću Gastuzu jer je bila preterano gruba prema njemu u emisiji Pitanje novinara. Tu me je kupila gestom kad me je isprozivala pred celom nacijom jer trčem za šoljom čaja pa mi se sve bivše smeju. Sad imam povratnu informaciju. Znam da ti nije prijatno kad ti vrate one tri stvari, pričao je Gastos. Ja ne bih ušla ovdje da me je bilo čega sramota, rekla je Anđela. Meni sad smeta, para mi uši kad je napadju. Ima ona jezičinu, ali kaže da ja ne vidim kako treba, ali ja mislim da vidim kako treba. Lepa je kao lutka, može da se protivi ko hoće, ja volim da je gledam. Slatka je kad se svađa, ali više volim kad se smeje. Devojka puna ljubavi i emocija, ali je ukadrirana. Ona bira društvo, dobio sam pedalo, ali sad je sve prirodnije, nije nametnut, ali baš je lepo, dodao je Gastos. Meni su njih dvoje stvarno slatki i navijam za njih. Vidim da je Nenad stvarno srećan, vidim kako je gleda. Njega pali Anđele na prošlost, on voli sve te radnjice, govorila je Sofija. Ovo zvuči bolesno, fore što sam ja idiot. Ne mogu da grešim dušu, ja sam lud, meni je ovo sprdnja. Oni kažu nešto, pa ja okrenem sprdnju njima, usadi mišljenja da je to okej, smeju se Gastos. Ovo je kvarno sa Sofijine strane, Anđela nije ubila ovdje 500 ljudi, rekao je Lepi Mića. I ona se tad povukla sa suzama u očima, završila je u garderoberu.